obrve su tvoje, mogu si jednom čupat obrve? Nikad mi neš čupat obrve, moje obrve su mi zaštitni znak. A! Nisam iščupala! Pukla si mi cijelo čelo, brad. Japanice. Eto, iščupala sam ti jedno. Može se fokusirati. Ljudi moji dragi, stavio sam piercing štipaljku. Ne znam da možda mi otpadne. A! A! Ah! Koliko sam glup. Idemo ja i sad do grada, trebamo da odnesemo meso, dedi, dobro se setio, to sam zaboravio. I hoću da testiram onu malu kamericu, zašto hoću da uzem malog Sonya da mogu da snijem lakše vlogove, da mi kamera može stati u džep, pošto ova kamera, brat, ima 20 kila. Volite ljudi, sve ovo nosimo, dedi. Ako neko želim bude deda, ovo su privilegije, čisto se zna. Šem? Luka mi je poslao neki sliku. Ovo mi je poslao, ovo. Znači šta? Obama prizma, ups. Felt cute, might delete later. A Luka je onako... Ja se bojim. A Luka je onako 6 levela mimer, znači ne možeš ga razumjeti. Šta sad ja njemu da odgovorim? Ljudi, prešli smo na malu kamericu. Znači, ljudi, testiram ovu malu kamericu i kako mi se sviđa. Ima par stvari koje mi se sviđaju, par stvari koje mi se ne sviđaju. Cijela pojenta da ću snimiti dobar klip, ostatka klipa. Jer je stvar koja mi se najviše sviđa što je ovako maletka kamerica i možda mi stane u džep. Ja sam bitnija. Stigli smo kod dede. Jeste dobro? A, ti si za kafu jednu? Ja ću vodu samo. Deda, znate, smo prešli milijon pratilaca, da vam se pohvalim. Šta si? Mi stuberi kao, milijon ljudi nas prati. Sedite, deda. Mislim, vaša kuća. Ovako. A sad, malo fino, malo. Neću, neću, hvala. Gledajte, deda. Milijon, ne znam, možda pročitate, to je jedan. Prešli smo milijon pratilaca. I šta to vredi? Šta to vredi? Volim. Šta, bilo šta vredi u životu onda, ako ovo ne vredi ništa, onda šta drugo vredi u životu? Mislite kao koliko to dinara, šta to, kao koliko vredi para ili šta? Kako mi vredi u srcu ili? Vredi para to? Vredi, pa imamo plate, živimo si od toga, živim svaki ja. To je mlađi ili stari? Mlađi. Ja sam mlađi, ja više. Ne znam li koji su mlađi, koji su stari već. Epo, gdje šta? Tako sam već kružao. Ne, ne, niče, no pomijem. I sad evo, to znači deda da smo mi milion ljudi dotakli da oni hoće da nas prate. Nešto već. Ja na ekran, to nije ništa. Dođe kod tebe, kod ljudi razgovaraju. Sunčeva je, ideš kod... Pa ne mogu ja da razgovarati s milion ljudi, ja bi volao, ali ne mogu. Eto, jeco. To je jeca, da. To je jeca? Da. Aj, joj. A mi šta ne mogu da te prepoznam. Ja sad izvijem i ovo. Majke mi sam mislila. Nema vez, nema vez. Jao, jeto, ti si super, super. Pita mene, vi ste taj, jesam. Koliko imate godina? Ne znam. Ja samo znam kad sam rođen. A sad, koje sad godine, neko i to ne znam. U to vreme ne znam. E, vam teče sad brzo vreme kad ste stari ili to, kako ide sad to? Ne znam, nekako. Dobro mi je. Zbunio se doktorica da me pita. Kaže, znate šta, za čega ste došli, šta vas boli? Rekao, ne pitajte me šta me boli, pitajte me šta me ne boli. Toga ima manje, a? I ona gleda, gleda. Znate šta, ja vas više neću pitat ništa, kaže. Ajde, imam motor posle 4 godine. Imate kokoške, deda? Ćao, kokoške. Čekaj. Vidiš mi. U ćošku. I sad još do život još. A, super. Pravi za pecanje, mogli bići. Znaš da ja sljedeći put vam pokažem trotinet električni. Znate šta je trotinet? Nako, ne znam kako da vam objasnim. Slično kao ovo, ali ne verglase. To ću vam pokazati sljedeći put. Jo, ja ne verglam. Pa, o, udario sam glavu. Ovo mi je bukvalo ovdje. Ovo mi je najboljih sat vremena mog života. Slupat mora da stane jeca. Da, što tebe nisam onda da si to ti jeca, vrat. No. Pol sata bilo no. Da. Čekaj, ko si ti? Rekao, pa jeca. Jeca! Jo, izvini, izvini. Ja rekao, nema veze.
Ja mislim da si ću prolazi kroz životnu krizu. Treba snimit kako to izgleda. Ne možeš. Uletio da je vlogging setup sa malom kamericom. Uglavnom testiramo, improvizujemo i tako to. Biće bolje. Pa ti Bahtiš ti Kovesić. Canon pa kao ona. Canon je ne uništi, bar danas mi dva po pao na meselj. Jeco, znaš šta ti činiti? Pa ne znam šta mi je činiti. Jako me čudno gleda. Puno ljudi ima, ali nema veze, jeco. Pojačaj. Pratim te. Sve u barak svaku svaku poljubim. Svaki svaku svaki u zelo sjeti. To je samo ti nam uratim. Ako padem da te uhvatim. Šta? Pratim te. Tu sam da ti snagu vratim. Ako pa ne da ne uhvatim. Šta je? Uništila si mi pesmu! Šta? Ćao. Tu sam da ti. Oh my god! Šta hoćeš više? Ne moja me zoveš! Pratim te. Znači ljudi, pogledajte kako je ljudi koji svi nas čuju dok se mi deramo. Ali nema veze. I nema veze. Sad je normalno. Oh my god! Kao u filmu se spotakni. Šta je? Kaš to... On je valjda završila. Na parkingu u centru. Pevam to što je presko. A šta snimaš? A kao testiramo. Ja sam hitim i ja, oh my god. Tako sam lepa danas, baš. Oh a, ne, ome guslin. Čaj, zoomina koliko je sati. Hatim te. E, me spiš. Koliko je sati, jedan to? 7 sati. Želim me. Ne, svi samo. Ne volim me. Jedan pusti snijem grad. Jelena, brad. To je jednako highlight svog ovog. Jeco. Jelena, može izazov. Ko može da kupi najrandom stvar za 200 dinara? Do 200 dinara. Ajde. Imamo walking, vlogging, Jelena prekrišnjiva. Ne mogu. Sad idemo... idemo u robnu kuću da testiramo, da provamo da nađemo tu random stvar i uspod testiramo kameru. Sve cijela pojenta, mi se zezom zabavljamo se, ali cijela pojenta da testiramo kameru. Samo sam da želiš početi vreme sa mnom, samo reci tako. Jesi, to kamera je izmišljena, ćeš da je stavim u džep, da ne vlogujem više. I čao, dobrodošli u najnoviji vlog. Šta je to? Šta ti? Ne mogu hodat. Aj, baci, to ću za kupim guvaci, brat. Ole, neću uzeti, ali dosta random. Brate, prilično je random, ono. I šnok ima dugine boje. Pup, trpo. Not racist, sam. Jesi mi izjednačeni? Jo, svira. Ne, ne, to je Tetris, brate, kada otvoriš glavu ima ekran. Jesi mi izjednačeni? Jesmo, brate, mislim, ono, iskreno. Prilično izjednačeno, ja mislim. Da mogu da aplodiram, aplodira bi, ali ne mogu. Na što sam svirala? Leptiriću, Šareniću. Ljudi, znamo da je zima, ali mi volimo slavod. Ne, smart. Nema mi šejkove, ovo nije tvoj vlog, ovo je moj vlog. Treba bude stabilno. Gledaš naš skonto. Imaš ono otko basiti dalje. Nisam oprao. Još ti na licu piše čija si. Samo ko basica na čelu. To je loše. Lazy bag? No lazy bag. Jako čudne stvari se sad desile. Kupili smo sušene jagode. Sušene jagode, ljudi, znači ono... Držao sam malo, pa izvinjavam se. Sušene jagode. E, sam ti rekla da ima fazon 2 unutra. A šta sam ti rekla? Izlako da se neko iskakio, vrati, u čašu. U kesu. Uuu. Lepo miriše. A miriše na džem od jagode. Kako je mama pravila. Vrate, ja mrzim sušeno voće. Ajde, prvo. Bukvalno zamisliš sušenu jagodu i dobiješ ovo. Ono zanimljivo iskustvo. Pa...
U, ispalo mi gdje idu kola, ne, fuck. Daj mi svetlo. Pljunula si na kola? Daj mi svetlo, ne. Se neku usu ispod sedišta. Ajde, ja. Ajde, kako dobro ti izgleda dođe. Pogledaj. Ne zagledam ko je pupo u sedištu. Pogledaj! Sad je... Pašći kamera. Au, fuj, Jelena, kako to što je uspela, brate? Ja sam izlak... Pa ne, ovo što niš čečkati. Pa to sam ti ja i rekla. Izvini. Kako si tamo pljunula, jesi normalna? Malo bolje svijetli. E? Sivira. Znači, užas. Izgleda ili ko će ap, ili ko govno. Ko sam neki miš, onako, sam čitala. Ili jesi? Jesam, Jelena. Bljak! Pupu je odstranjena. Još jedna stvar. Uzeli smo jako čula sok. I skup. Da pomirišem! Neće ti popit miris. Soko danas. Znaš što je to? NEEE! Šaaaaa! Čuti! Alo! Prestani! Ništa nisam rekla. Ajde, ajde, da mi kažem. Ništa nisam.